Pozdrav svima ljudi, Gliša ovdje i danas igramo Skywars na Myplexu. Hop. Nisam znao da su uveli Skywars na Myplex. Nek ja htio da igram Hunger Games i tam piše kao Skywars, ja ušao. I evo sad prvi put ulazim, ne znam šta će biti. A, kokoška. Evo ga, tamo jedan lik. Evo ga, vidimo šta ima vamo. Ništa posebno. Ovako. Ojebem ti ove crafting tablove. I vamo nema ništa. Ojebem ti kokošku šugavu, ubiću te, ne znaš šta te snašla. Ima vamo nešto, tu je iron. Ovako. Tu je pećnica. Da sam vidio još irona, šta mi znači 2? Mogu napraviti samo iron sword. I ovo toga iskopaš iron dobiješ, ne moraš ga peći. To nisam skonto. A gdje mi je drvo sad? Dobro je. Ove kokoške. Oh my god. Kako sam tu stvorio. What the fuck se dešava? Dobro, vamo nema ništa. Ne da okopam malo, možda nađem na iron. Štu pičku materiju, kokošiju! Ja vidim ovako nik ide, ja isto lik ovako kokoška šugava. Ko ti rekao se zoveš tako? Moram naći još malo irona. I kako sam obučen? Ništa nema. Nema vamo ništa. Ovako nema ni tu ništa. Opa, niko me neće moći povjeriti. Sad sam najjači. Vidimo gdje ima likova. Spičim ga jajetom. TNT spawn. Šta je to? Šta je to? Za 13 sekundi. What the fuck? Ajde kokoško, šta hoćeš od mene? Šta je TNT? Ne kužim. I tog lika ne možeš ga uhvatiti. A sam pro. Opa, jednog smo riješili. I ne mora reći da ovo je sredina. Oh my god, sredina je. A ja sam tako loše stekovan. Opa! To mi radi. Velik imao nešto dijamantsko. Aha, imao ove prsluk. Daj mi da ga pokupim. Prvi put uđem na Myplex i odmah ubijem. Koliko sam ih ubio, dvojicu, trojicu, ne znam ni ja. Treba mi ovaj prsluk. Gdje je on, vidi ga. Jebem ga u usta. Pa... evo ga. Yeah. Šta je kokoš, jedi to. Jedi. Što da spojio? A, zombike. Noga lik, sad ću njega ubiti s ove strane. On ne očekuje da će ja doći. Kao ovaj lik ubije ovog, ja dođem na clean up i eto.
to mi reci. Sad moram da se malo nahilujem. Sa čime? Hiluj me kokoško. Ko? Ha? Ti normalan dečko, sad ti dođem na kuću. Ja! Mrtav sam u zombike, beva mater. Moram pobeć sa sredine, jebi ga. Da se napuni malo. Kokoško, puni me, alo dečko, puni me. Još nas dvoje ostali. Ovo mi je šansa da pobedim. Prvi put ušao na server. Moram pobediti. Eno ga tam lik. On me ne traži sad. Ne smije da me vidiš shiftu. A sada se napunim, znači idem do njega. Izubijat ću ga tamo, vi šta imam ja sve. Ne smije da uđe tamo kod zombija. Ipak ovo nisu nobovi kao na sarmi. Ovi su malo jači. Moram priznati. Sada bi ja njega mogu naći. Ne mogu da uđem da je čatujem mač. Zato što ove zombike glupave. Alo, dečko. Zašto mi laguje? Nemoj lagovati. Please. Daj, nemoj bežati, ne mogu te vijat sad. Ceo dan. Zašto mi tako laguje? Do sad bi ga već ubio. A si lud, dečko. Opa, pobjeda. Yes, sve sam ubio. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. I napišite dole ako hoćete da igram Skywars na Sarmi ili na Myplexu. Ja ću igrati ovdje, vi budete htjeli. I vidimo se, čao.